najviše ubedljivo mi je bilo kada se jednom prilikom 2017. godine to bilo kada se povredio. Ja sam to doživjela, to, ne znam, to mi je najveća trauma koju sam imala kad smo zajedno. Mnogo sam teško podnela to, bilo mi je baš onako, to mi je teško jako palo. Vozila sam ga svaki dan kod tri lekara, pa na ovu terapiju, pa na onu terapiju, pa onda bila sam prisutna kada je primao neku plazmu u koleno sa ovolikim špricama, ovolika igla debela, znači katastrofa. Konstantno sam bila tu uz njega, videla sve to i onda to mi je baš teško palo i to što nije mogao da igre, što, znaš, samo kad znaš da neko koga voliš nešto boli, to mi je baš katastrofa bila. Isto mi je teško padalo nekada neke, da kažem, ili neki porazi koji su njega pogodili, onda, na primjer, ako on nekada napravi neku grešku, pa onda posle toga mu bude, ono, znaš, kao da se jede zbog toga. I isto tako, kada su se, kao što je to normalno, dešavale neke nepravde, to mi isto bolelo, mislim, mnogo više nego njega.